Emisija Šetam i pričam uživo ovde preko puta vrtića, mesna zajednica, ajde da kažemo strelište. Ja sam zatekao jednu gospođu koja drži evo ovu posudu sa vodom, to jest ovaj kanister sa vodom. U pitanju je Tanja Simić. Nju će prepoznati iz udruženja Male Šape. Male Šape, Veliko srce. Veliko srce. Evo, Tanja, neću vas ometati, vi ste naumili nešto da uradite, a vi to radite već godinama, tako? A to možete da vidite da su to pojilice za životinje ovde koje su bez vlasnika, pa tu i psi i mačke, a boga mi, vi ste primetili da dolaze ptice, tako? Ptice, da, ptice piju ujutru rano, prve piju ptice. Prvo piju ptice. Piju ptice rano, posle dolaze kuce, ponekad neka maca istrči kad nema kuca, pa i ona se napije vode i ja sam srećna. A recite mi, koliko imate vi takvih mesta koje obilazite? Četiri mesta imam sada. Dobro, vi ste i pripremili i za peto mesto, pripremili ste jednu flašu. Da, posudu veću, da nađem jedno, tamo ima hladovina, da će biti hladovina i prepodne i popodne, jer teško je naći mesto da se ne osunča u toku dana. Da, Tanja, danas je temperatura negde do 28-7-8 stepeni, međutim, da li vi to radite i kada su temperature preko 30 stepeni? Pa kako, pa celog leta do kasne jeseni, a posle malo proredim negde. Sad je recimo rano počelo vruće da bude, još u martu sam nosila vodu. Dobro, i vidite da se to troši, vidite da stalno dopunjujete. Kako da ne, pa nekoliko puta. Evo vidimo jednu pticu tamo koja je malte ne videla kada ste vi sipili vodu, da to su vrane koje dolaze vrapci, je li tako? Vrapci, vrane, svi. Po tome se vidi da volite životinje i ja sam lepo rekao da će vas prepoznati iz ove organizacije. Pa dobro. Ne samo da volite, već često i pomažete ovoj organizaciji. Da, kad im treba pomoć nekad da se neko kuće sačuva par dana, ja ga uzmem kod sebe i tako. I ta saradnja isto traje... Nažalost, neko kućenice ima parvo, pa onda ugine i onda je sekiracija, muka, ali šta da radimo? Da, a recite mi, Tanja, jel imate vi svoje životinje neke koje čuvate? Ja imam psića malog u kući, a jedno je zajedničko u ulazu, ali ja ga redovno hranim. Međutim, još mu neko doda, pa je ona malo debeljuca. Ja ih opominjem da manje daju, ali ljudima je zadovoljstvo da nahrane. I eto tako prođe jedan penzionerski dan uz ovu pomoć. Ja sam vrlo srećna što to radim i nikad neću, dok mogu, ja ću to da radim. Dobro, sada naći ćete vi ovo peto mesto, pošto imate četiri mesta imate, i ovo peto ćete naći ovde, a možda ćete i u toku leta i povećati broj. Ako budu paklene vrućine, ja uvek, gde god da idem, ja gledam da li ima posuda sa vodom. I prosto sam ljuta na neke ulici nekoj kako niko nije stavio ni jedan sud sa vodom. A vidite ove pojilice kao da su već navikle. Evo, već pa one znaju, pa godinama su tu. Godinama su pojilice tu i one dolaze da piju, naravno. Tanja, hvala vam lepo Hvala i vama, prijatno. Izvinite što sam vas zadržao u vašem redovnom poslu, ali dobro. Nije I vi negde stavljajte vodu. I ja. Da, i molim sve koji ovo vide, neka i oni stavljaju bar vodu ako nemaju hranu. Da, bar ovako da napravi improvizovanu ovu pojilicu kao što ste vi napravili. Bila je to Tanja Simić, penzionerka, videli ste na koji način ona veoma humana žena pomaže životinju, ne samo psima i mačkama, nego i pticama. Hvala vam, Tanja, na učešću. Hvala vama, prijatno.